E super, možete da krenete polako. Slušaj razrednu još ove 10 dana, pa za 10 dana kako god hoćeš. Slušajte, krenite polako, dozgo ja vas čekam na vratu. Može li tako? Objasnim, ti si autoritet, tako sam molim. Reci, ako nemaš autoriteta, reci ja sam rekao, što ćete sigurno izmući iz te situacije. Ne čuješ? A, koli, opet, ti stavljaj. Kao, kako učionicu, tako ispred onaj, ne čuješ me ništa, baš. Sad ću ja doći. Reci im da krenu dvoje po dvoje, ajde. Moje autoritet je ravan lup, djeca. Nema, ovo je svega. Djeca su odlične kao fajni razred. Thank you.
Ja sam moram se sumnjati.
Thank you.
možeš sada ovaj. Daću ti moj, ali Gracias.
ti izvineš da me gasi. Majstore, unuk. Samo da dođem unuk. Unuk. Ajmo. Nema, ali znaš što je pravilno. Ja sam sad isto našim kao profesora. Ja sam pravilno je profesor. Ne, ajde što ćemo vas odmah. Ušto. Dobro večer. Dobro večer. Ajde sam puno stavio. Jesu li ja prva? Ti si odradila, tek bila je, mi smo...
Da, naravno. Slaviš? Dobro. Da. Bravo. Oh, shit.